Nema ništa lepše nego kada ujutru na stolu zamiriši tek ispečeni hleb. I govorili smo u našim emisijama da smo u samom evropskom vrhu po potrošnji hleba i pekarskih proizvoda. A sve te vekne, kiflice, kuglofi i testenine naći će se naredne nedelje na prvom festivalu testa, testenine i hleba. Sve detalje o tome kako se mesi kvalitetan hleb, koliko je važan kvasac i toplina, ali i šta će se sve dešavati na predstojećem festivalu, saznaćemo od organizatora Dejana Ilića. Dejana, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Jel stignete pored odbojke i da zamesite nekad hleb? Pa da vam kažem, mora da se stigne. Znate kako da pekari uvek rano ustaju i kuvari, tako da ako se rano rani, sve se stiže. Evo, zanimljivo je, ja sam rekao sada u najavi da smo među prvima po potrošnji hleba u Evropi, ali tek sada imamo ovaj festival. Pa evo, ovo je prvenac, mogu tako da kažem, i ovaj naš festival, nadam se da će zaživeti i nama jeste cilj da predstavimo sve ovo u jednom novom svetlu i da na jedan novi način predstavimo narodu kako može da se nešto umesi, kako može zdravo da se umesi i kako može da se od raznog vrsta brašna prave i testenine i hlebovi. Dakle, ali šta ćemo, pretpostavljam da ćemo sve što može da se napravi videti na festivalu? Upravo tako. Festival je i zamišljen pored onog izložbenog i prodajnog karaktera. Znači da imamo i par radionica kojima ćemo pokazati sa profesionalnim kuvarima i ljudima koji to dugo rade, da kako mogu u kućnoj varijanti da naprave sve to, razne testenine, razne punjine, razne stvari, plus hlebove, jer će nam i grad domaćin Ražanje biti kao gost i jedan od vodećih što se tiče radionica. Takođe mogu da kažem da moje kuhinje sveta, odnosno ljudi koji se bave raznim stvarima što se tiče pekarstva će biti tu kao sponzori. A s druge strane, i mogu da kažem jedna inkluzivna radionica, što znači da ljudi koji imaju sa umetnim potrebama imaće baš sa mnom jednu radionicu da pokažemo da i oni mogu nešto da urade u celoj toj priči. I evo, kada govorimo već o hlebu, šta je zapravo najvažnije kada se pravi hleb? Pa najvažnije je prvenstveno namirnica koju imamo. I ako imamo kvalitetnu namirnicu, stvarno će biti kvalitetni proizvod. Ovde jesam donela jednu za jutarnju varijantu, jednu sušenu varijantu testenina koja se i boji i pravi sa domaćim i prirodnim namirnicama. Znači, ne boji se veštačkim. Tako da i u samoj proizvodnji je jako bitno šta se stavlja u taj proizvod. Tendencija je u svetu da se hranimo zdravo i jeste ta potrošnja hleba je velika, ali sve više ljudi se okreće zdravom načinu ishrane, odnosno zdravom konzumiranju testenina i testa. I čime ste obojili ovu zelenu? Pa evo ovako, ovo zeleno je sa spanaćem, ovo crveno je sa paradajzom, međutim može i sa cveklom, i sa šargarepom, i sa bundevom, čak da se jedan koncentrat ubaci u testo. I tako napravi se jedna osnova koja je jako, jako bitna, da se sve to napravi na pravi način, odnosno da i u restoranu, a i kod kući ljudi budu zadovoljni sa tim proizvodom. Tako da, u svakom slučaju, bit će jako, jako interesantno. A kada vidimo u prodavnici, recimo, tako obojene testenine, mene obično to odbija jer ja odmah pomislim da je to neka veštačka boja. Kako da prepoznamo? Pa znate kako, sve one imaju svoje intenzivne boje. Znači, u svakom slučaju, nauka i sama industrija hrane jako napredovala. Međutim, te stvari koje mi možemo da napravimo u svojoj kućnoj radinosti ili od ljudi koji se bave organskom proizvodnjom tih namirnica ili svih tih stvari, znači baš te deklaracije koje oni imaju to daju garanciju, to prvenstveno, znači u tim prodajnim objektima. Ali za kod kuće, znači sve to možemo u nekoj sami napraviti. Zato ćemo napraviti te radionice da pokažemo mladim mamama, mladim damama i porodici kako i na koji način mogu deci da približe sve to i da jednostavno ih nateraju da pojedu jednu zdravu namirnicu. I sada niste mi rekli, znači kada mesimo hleb, šta je zapravo najbitnije? Ok, namirnice. Sad, na kojoj temperaturi? Šta, sad nećete da mi otkrijete tajne? Hoću da vam otkrijem, nego u posljednji dan, znači koje je to? Ja kažem, u ljubavi najbitnija. Međutim, jeste da su ti neki uslovi za vrenje i sve to jako, jako bitni. Znači, na kojoj temperaturi se to i zamesi i ostavi da ostoji. Ja pamtim jednu interesantnu priču kada je moja baka to mesila. To je proces od jednog dana, faktički. Uveče se podmesi hleb, znači napravi se da kvasac na ražanju
raste. Ujutru se to lepo mesi, 3-4 puta. I znam da je uvek oko podne vruć hleb iz furune. To je nešto za mene najlepše. I verujte da će da se ljudi sada vraćaju o tim stvarima. E sad, što je furuna sve manje, znači u onih na selu, to je već druga stvar, ali taj osjećaj i te sve stvari, znači to je ono najbitnije. I stvarno, mi kad bi koristili sve te namirnice, odnosno i heljdu i ječam u punom zrnu, bilo bi nam mnogo, mnogo lepše i bolje. E sad, što ljudi vole na oko da bude to i lepše i pufnastije, to je već druga stvar, ali s druge strane, kažem, znači sve to što možemo da uradimo, da kupimo te namirnice i da u svojoj kućnoj varijanti napravimo i bez kvasca i bez aditiva, što je neka, da kažem, svrha, a da nas to uopšte može nahraniti, ali jednostavno da imamo zadovoljstvo da pojedemo to. Pomenuli ste sad neke namirnice i rekli ste da treba budu od punog zrna. Uče nas da sad više nije zdravo da jedemo to belo brašno. Šta vi kažete? Pa ja kažem da trebamo da slušamo svoje telo. E sad, ako nama odgovara da jedemo integralne namirnice, znači kao što su i do pre par godina govorili da je svinska mast nije zdrava, sad već uveliko kažu da je zdrava. Tako znači da mi i pre 100 godine, 150 godina smo jeli namirnice, odnosno hleb sa punim zrnom. Znači to je bio onaj crni hleb. Tako da to ne može se mnogo pojesti, ali zadovolji svoje sve nutritivne vrednosti. Tako da u svakom slučaju te integralne namirnice preferiramo, odnosno preporučujemo da koristimo u svakom pogledu u toku dana. Kažu i da kvasac nešto nije dobar. Je li to tačno i ako nije, čime možemo da zamenimo taj kvasac? Pa dobro, kvasac jeste dobar za neke druge stvari. Međutim, mi možemo zameniti taj dizanje testa, znači prirodnim dizanjem, načinom kako to treba da se dize. A to znači da može sam kvasac, samo brašno, samo po sebi da počne da vri. To je proces od nekih 3, 4, 5 dana, ali svakako taj starter, kako mi to zovemo, znači u svakom slučaju može da zameni kvasac. Ono što je jako bitno u industriji i ljudi koji se bavi malim manufakturama već to uveliko rade i uveliko to možemo da kupimo takve namirnice. Ja samo mogu da kažem da na taj festival koji će se održati sledećeg vikenda, znači, mogu da dođu i porodice i baki i deke sa svojim unucima i da prošetaju i naravno, kažem, kroz sve te radionice upoznaju se ponovo sa tim namirnicama. Procesom, da, ali naučit ćete ih kroz tih 6 radionica. To nam i jeste cilj da taj edukativni deo predstavimo na najbolji mogući način, jer ne želimo da taj festival bude samo da se prođe i da se ode, nego jednostavno da od, primjer radi, od 12 sati pa do 7 sati uveče, znači svakog trenutka možete da vidite bar nešto što će biti novo, odnosno ono što ste videli na televiziji ili negde, a niste znali kako treba da se uradi, to ćemo vidjeti na tom festivalu, tako da kažem. A zašto festival, izvinite, zato što je testo i festival, pa smo spojili dve reči, tako da je festival. Zgodna je kovanica. Jeste, eto tako. I moram da vas pitam za kraj. Videli smo da Srbija uvozi pšenicu, pa smo čuli neke razne priče da naša pšenica nije dovoljno kvalitetna. Bilo je dosta polemike oko toga. Šta vi kažete? Zapravo, koju vi pšenicu koriste? Srpsku ili uvoznu? Pa znate kako. Ja verujem domaćoj proizvodnji. I verujem da to ono što mi proizvedemo ovde da je najkvalitetnije. Sad, znači, kako to i na koji način funkcioniše na državnom nivou, stvarno ne bih mogao da kažem. Ja jesam za domaće i ono što bi se reklo što možemo da kupimo na selu, odnosno kod ljudi koji su provereni u toj proizvodnji, ja bih pre kupio tu nego nešto je uvoz. Tako da, eto, to je neka moja preporuka da pomognemo domaćim proizvođačima, a da s te strane i jednostavno budemo sigurni da je to najkvalitetnije.